Marka Žvaka u centru grada, u Bašti. Ovo je blok 45, već kraj Novog Beograda. Aerodrom je tu odmah. Tako da nema i tu ima ovo naselje. Mileva Marić. Mileva Marić, tako je, bravo. Ja sam Drvo, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Gajilo se sve, međutim, tu ljudi su i umrli dosta, neki su već bolesni, tako da su sve to napustili, ostali su tako voćnici i mi tu smo nešto malo posadili. Eto, nešto. A od kada ste vi ovdje? Jo, moj otac, ja viš, od 77. Od 77? Da, moj otac, da. I šta ovdje uspeva? Šta vi imate? Pa sve je uspevalo nekad, sve, baš sve. Znate, da idete putem i ono krastavac dole, vi ga bukvalno gurnete nogom da ne biste stali na njega. A danas? Pa nema ništa, evo, tu je možda taj voja, baja, kako ga mi zovemo, i niko više. On tu ima voćnjak, ovaj pčelinjak, i ja i Pera smo evo ovdje nešto malo krompira sadili. Ako opet ne udari neka kiša pa bude poplava, onda neće biti ništa. A ovdje poplavi, jel? Pa da, pa to je sad poplavio, smo tu sadili, to je sve poplavilo. O, ko je ovo voćak? To je jabuka. Baš? Svačija. Taj što je to radi, više ne radi. Pero! Petre! A ovdje sam 40 godina. Prvo su nam poklonili ovi od Odgosa Bežanije neki Vojnovići. I tako da smo mi posle, ovi stariji koji su to nasledili, u početku smo plaćali negdje po 3-4 dinara po kvadratu. Posle valjda nije se to svidjelo to i onda su pustili kraju. Mi da ne bi zaraslo počeli, kad sam otišao u penziju, onda počeo se aktivno ovdje baviti i tako. I šta sve sadite? Molim? Šta sve uzgajate? Uzgajamo krompir, praziluk, jagode, paradajz, papriku, krastavce, tikvice. Sve što može da uspije to uzgajamo. Krompir isto, grašak, puraniju, plastenika imam dva, ovaj ovdje ima paradajz i jagode u kuću. Nemoj. Ovo je Jimmy. Jimmy, dođi, Jimmy. Šta se ljutiš odmah, odi, odi. Jimmy, dođi. Dođi, Jimmy. Dođi. Dakle, vi dolazite u ovu Bašticu, gde ste inače, jeste u negde na Novom Beogradu? Ja stanijem u Zemunu, a dolazim sa 45-icom ovde, autobusom, tako. A kako biste opisali gospođu? Šta biste mogli o njoj da nam kažete? Pa šta bi mogao da joj kažem, mogu da kažem sve najbolje, jer ona kako radi, to ne bi, mnogi muškarci ne bi radili. Da li svako ko hoće od građana, na primjer, može da dođe ovdje i da krene nešto gdje je slobodno? Može tamo gdje je slobodno, može. Može, da. Može, nema problema. Ali toga nema danas, toliko koliko je bilo prije. Nema, nema. O, ovoga nije bilo ranije. Bilo nas je puno, ovi stariji su pomrli, mi smo društvo, ostali. Koliko ima nas? Četvoro, petaro. Nema. A šta, mlade ne zanima poljoprivreda u gradu? Poljoprivreda, mlade. Neće, mladi. Oni ne znaju. Sada radimo. Oni ne znaju luk da posade naopako. A kako se nalazite za vodu i to? Može nekako. Koju vodu? Za zalivanje. Imamo kanal ovdje. Imam 4 bunara po 5 metara dubine. Tako da... Nema zime. Nekad s kantom. Nekad sa pumpom i tako. Ja ne zalevam, ne mogu. A ovo ste sve vi sklepali od roletni, od prozora? Sve od prozora i od... Jedino što najlon kupujemo za pokrivanje. Mm-hmm. Ovdje je isto samo paradajz. Ima i krastavaca malo. Ima tamo još jedan. Ovdje koke. Samo imam tu pevca, ne smijem otvarati jer hoće da udari. Evo da mene juče nakazio. Probio mi je ovo i tako da... Na ruci. Šta je, skočio? Pa da, udario me. Besan. Opasan. Ovdje su koke unutra. A tu su kokice? Mogu... I tu i tamo isto. I šta im dajete da zobaju? Pšenicu, pomalo koncentrata, kukuruz. Samo da ne izvese. Super. Jel taj skočio pevac? Nije taj skočio. Nije, ovaj tamo drugi. On je besan, a? On je. Baraba. Evo i ovaj plastenik, vamo.
A ono praktično što se tamo vidi, to su Mileve Marić zgrade. Da, da. To je kraj bloka 61, da, da. 45 i iza malo. Bavim se proučavanjem ovog fenomena gradskih bašti što ljudi zauzimaju ove površine. I znam da ima jedno 100 hektara u gradu ljudi koji rade ovako kao vi. Pa ima ovde. Ne samo ovde, na Novom Beogradu, ima ovde na... ima preko 50 hektara. I da, ovamo da, što... ima jedan koji drži koze i... Kučiće ima preko 30 kučića i tako. Ozbiljan azil. Ajte ovdje dalje. Želimo samo ljudima da pokažemo da postoji ovako nešto i da bi trebalo da bude kao neka vrsta komunalne usluge, da vi možete da dođete u svoju opštinu i da imate sigurnu baštu sa sigurnim navodnjavanjem. Ja znam, to, ali... od koga da tražim? Dobar. Pa evo, ima raznih ljudi od kojih možemo da tražimo, ali vidjet ćemo da li ćemo dobiti. Nemojte. Ništa. Ništa da ne tražimo, bolje ništa. A odakle vi dolazite u vašu baštu? Gde ste inače? Ja sam kod Fontane, ali moji su roditelji ovde u bloku 62 stanovali, onda tako, tu je bilo blizu. Ja sad ovako iz Fontane, nekad me sin doveze, kad ide nekad busom, eto, čisto ovaj... Ovo je čisto ovako meni uživanje u prirodi, ništa posebno. Ja od ovoga nemam koristi, znate. Da kažem neke, ali dobro kad krompir koji ne prskam, luk koji ne prskam, paradajz, njega možete sada uberete i samo da ga eto obrišete čisto onako i da ga pojedete, on taj ukus, vi eto ste rekli da vaša mama ima baštu, to ne može se meri sa ovim na pijaci nikad. Jer koliko god oni pričaju da je to domaće, to nije to. Ko vam je ovo napisao minirano? Jeste vi napisali mi? Napisao ja zbog cigara. Jer kad zatvoriš dođu, ja ga pisao minirano i posle nisu više nije bila. Inače obiju, pokradu sve, alat, sve nema. Ali otkako je minirano, ne diraju? Ne dira, nema i... Otišli su oni koji su krali. Nema, otišli su, kaže ova boja. Nalazimo se u Košutnjaku preko puta Skojevskog naselja, blizu crkve Sveti Luka. Ovde smo napravili jedan ogledni pčelinjak Beogradskog udruženja pčelara, gde smeštamo i neke rojeve koje prikupljamo po gradu i gde radimo edukaciju pčelara početnika i drugih građana koji su zainteresovani nešto da saznaju o ovom. A što se tiče kvaliteta, ajde da bi i laicima bilo jasnije, on je kao karamela. U gradu, Beograd je poznat po lipama, ima nekoliko vrsta lipa, to svi znaju. Ima parkova, tu je Avala, tu je Košutnjak, dve reke, pored reka ima neverovatnog rastinja, med je, znači, polifloran, sa više, odnosno sa jako puno cvetova, da uračunamo tu i terase sa raznim medonosnim biljem, prema tome med je više nego kvaliteta. Mi smo vadili rojeve koji su se zavukli, recimo, u kutiju od roletne. Gde su boravile godinu, možda ili dve dana. Taj med, kada smo probali, bio je fenomenalan. Znači, sve zajedno, onako se saćam, žao mi je što nemam sada da vam pokažem to, da probate, ali više nego interesantan. U Beču ima 27 kvartova. Ima 27 vrsta, različitih vrsta meda. A mene su pitali kakav je beogradski med. Pa med iz Košutnjaka, iz ovog dela je pretežno lipov. Med, pored Save ili Dunava, ima neku drugu vrstu bilja, korovskog i nekog drugog rastinja i on je drugog ukusa. Jedna je ideja, od ideja da se i brendira beogradski med. Zna se koja je vrsta bilja dominantna u Beogradu i spram polenske analize može se i odrediti da je med sa takvom strukturom polena iz ovog područja, odnosno iz Beograda. Ali više nego kvalitetan, ja to stalno kažem. Urbana sredina se pokazala kao pitomija za pčele. U ruralnoj sredini vi prvo imate monokulture. To su plantaže sa jednim biljem. Vi kad biste jeli najkvalitetniju hranu na svetu, a samo nju, ne biste se razvijali kako treba. U Beogradu je polifloran med, različito je
rastinje, prema tome mnogo, mnogo kvalitetniji med i za pčele je bolji razvoj. Došli smo na Veliko ratno ostrvo da vidimo baštinske zajednice koje su ovde nastale, sad ćemo da saznamo kad i kako, ali ove bašte su jako lepe i primjer su kako bi mogle da izgledaju gradske bašte u Beogradu i kako bi zapravo svaki građanin možda trebao da ima pravo na takvu neku baštu. Ima puno mesta u gradu i oko grada koje bi mogle da se iskoriste za takve bašte. Baštinske zajednice su zapravo isparcelisane površine, mogu da budu od 50 metara kvadratnih pa na više, nalaze se u urbanom tkivu ili na obodu grada i ljudi koriste da bi gajili neke kulture. To mogu da budu neke jestive biljke, mogu da budu i ukrasne biljke, opet zavisi da li se te površine nalaze tamo gde je čistije ili malo zagađenije, onda je naravno bolje da to budu ukrasne biljke, ali cilj tih bašti je zapravo da okupi ljude sa lokala, da se oni malo rekreiraju, da nauče nešto o gajanju biljaka ako već ne znaju. Isto su dobre da deca nauče nešto o gajanju biljaka, pošto deca u gradu o tome baš i ne znaju mnogo. Ja već nekih 10 godina pratim ovaj fenomen gradskih bašti u Beogradu i saznala sam od jednog pejzažnog arhitekte koji radio svoj master rad da se barem 100 hektara koristi u te svrhe. Vidjet ćemo različite bašte na Košutnjaku, evo sad na Velikom ratnom ostrvu, na Novom Beogradu, postoje na Banjici, Karaburmi, Mirijevu, u Slancima, znači one su tako zašuškane po celom gradu. Ljudi uglavnom za njih ne znaju, znaju lokalni stanari koji su tu videli neku mogućnost da sebi naprave bašticu, ali te bašte su zapravo ilegalne i skvotovane i ti ljudi jednog dana naravno mogu da ostanu bez tih bašti. Bilo bi dobro da svaka opština ima neke svoje mogućnosti da površine koje se ne koriste, koje su zakorovljene pod ambrozijom ili u nekim drugim problemima, da se pretvore u sistem gradskih bašti, da se to ponudi kao jedna komunalna usluga, znači da svako od nas može da dođe u svoju opštinu i da dobije jednu bašticu. To nije ništa, kako da kažem, novo i nepoznato i nemoguće. To je sve vrlo lako ostvarljivo, samo neko treba malo o tome da razmisli, da istraži i da grad možda opredeli neka sredstva na taj način da moguće svojim građanima da imaju jednu korisnu aktivnost, a opet bi za grad to mnogo značilo jer bi se te površine održavale i dobila bi neki novi život. A da ne kažete od kad ste na Lidu? Na Lidu 25 godina već. I kad sam radio, ja sam dolazio. A kako je došlo do toga da dođete ovde? Pazi, komšija me jedan upozna. U stvari, on je umro, je čovek, i on je tu 35. godište. Slučajno se našli na pijaci, znamo se onako, jo, što ne dođeš, kaže, aj dođi kod mene da napravimo neki roštilj, ajde ovo, pa gde? Pa na Lido, kaže. Stariji je on bio onda, on hoće se vrati u Gornji Milanovac, negde neko selo, dobio penziju, i kaže ovaj Arsa, ej Dragane, ovo ti je povoljno, kaže, čovek hoće da pokloni samo da nađe nekoga koji će da radi baštu. Moreku, nije problem. Tako da sam ja onda od njega to nasledio. Luka, Čangrepa, Peršom, Paštanija, Krastavci, Plavi Pakližan, sve to ima. Sve što ima na pijaci, to ima i ovde. A koliko vam znači prosto ovo što imate malo to što obrađujete i to šta za to vas predstavlja? Pa meni znači da sam ja u penziji. Šta da radim ja u zgradi, u stanu? Nije to 24, da kažeš 24 sata, ajde. Pa ja sam jedva prošle godine izdržao 3 meseca da ne izlazim napolje zbog korone. Radi mene, ne radi korone i radi nekoga. Pazi, ipak 75 godina. Šta? Treba da umrem radi korone, a što mogu da sedim kući? Pa neću, ja sedim kući. I sad povremeno samo kola parkiram kod solitera, kod rampe, sednem u čamac i ja sam ovde, nema nigde nikoga. Sad šurak došao dozda. Šta najbolje uspeva ovde, šta se gaji? Pa sve od poljoprivrednih proizvoda, jedino, pazi, šta je najgore nama sada? Divlje svinje. Ima ih. To nije normalno. Nije normalno koliko ih ima, ne može niko da prebroji. Paprika čisto za mene, nešto smo malo ove ljute. To je toliko ljuto da ne možeš da jedeš. Ozbiljno. Ma jedi bre. Ja i žena jedemo 3 dana jednu papriku.
Tad ovo drugo, evo. Ovde će kupus, ali je rano još za kupus. A. Tu će biti. Prošle godine ste imao 100 i nešto komada. Ukiseliš ovde i... I vozi. A šta svinje ove divlje veprovi upadaju, jedu? Pazi, ne možeš, krompir ne smeš da sadiš. Oni izrove i pojedoš. Vole krompir, a? Da. Bundeve, ma kakvi, to samo vidiš, dođeš, načajte sve. Kukuruz, može, ako bude, mi jedno vreme ranije nije i bilo tu. I mi smo onda 50-ak kukuruza da imaš čisto da skuvaš za mladi kukuruz. Jedno jutro dođem, ono što kaže oni, vršaj. To je polomljeno, to je sve i vukli kroz buraniju, vidi se. Nema više kukuruz. Čičoku, mali ovaj što mu je ova kuća sa zelenim krovom fića, što ima najlepše cveće tu kod njega. Čičoku je imao gore. Imao je 400 kućica. Jer veruješ da ni jedan jednu čičoku nije izvadio. Oće čičoku. One su to sve pojele. Sve su izrovile, ko da je traktor oro. Eta, ali ne možeš ti posle ni da kosiš travu, ne možeš da uđeš kad je to sve džombe. Zečevi, jel ima još zečeva? Nema, lepo to. Zabrali su sve živo. Ja poštujem zakon, poštujem policiju, volim vojsku, volim državu. Decu najviše, a vas Bog poživio. I ja onda prekidam za sve. Vilija, ne, morate pojesti nešto pa onda živio. A sad ti, čuć. Ja se više zašao. Jel, lepotice? Slušate i dalje vodostanje. Vodostanje. Svaki dan u 12 i 5 završavaju vesti, onda u 12 i 7 vodostanje gotovo. Vodostanje. Uravelj, vadi, vrijeka. Reka Dunav, Linz. 398 cm. Bratislava 395 395. Komarno 392 392. Estergom 329 329. Budimpešta 407 407. Bezdan 290 290. Apatin 335 335. 60 cm bez nam došao. 4284. Sad nije baš spremno. Tišina, stop. Ajde, Beli. Pa šta s njima radi? Pa šta bi ti radio? Ništa. Pa šta, paprika si negdje? Pa jebiga, pa šta bi drugo mogo jebi. Evo ovde mi je mama, a ovde je tata. Evo, ovaj Crngar, to je tata. A tata, držite ga razvrnu? Pa šta ti je, on bio rastura koji vi, jebi ga, nema šta. A čekajte da me kažete, jel uzgajate nešto od povrća? Ne, to će morati da prošetate, da pogledate. Aha. Dedina bašta je uvek puna. Svega ima? Svega, biće, ali nema svega sad. Sad ima malo cvekle, ima luka, ima blitve, ima krompira, a paradajz i paprika, kad se cigani gađaju, onda ja imam to. Koliko je ovaj... To sve je zdravo što vi gajite, koliko je to... 100%! Kunem ti se, evo, svi zalivaj se, evo, kod ne paradajz, ti si već ovako. Ali iz mog rasada, kući žena, to na terasi, gaji ja donesem ovde, više ovde je... Znači, rasad u stanu, evo, a onda je, ovde... I onda ovde posadim, pikiram i posle rasađujem. Evo više ovde je to spremno, sve je tako. A ovi mladi, jel znaju nešto da sade? Ko je? Pa više ja njih koristim za druge stvari. Da dođu, pojedemo, popijemo i tako. Samo priroda. Ej, mani digitron i ono, kad se zove? Telefone. Telefone. Gde god odeš, lepi moj dečko, majke moje, evo, sramota me. Gde god odeš, niko te ne gleda u oči, samo gleda ono. Pa, to je bolest. Evo više i ovo za vas. To jeste izračenje sve, a to ti je posao, ne možeš drugo. Ali oni bez posla, oni gleda igrice, gleda ono sve. Ja sam pobegao i od televizije od svega. Čujem ja veste, čujem sve. Volim policiju, volim vlast, volim decu, volim vojsku, sve volim. Decu najviše poštujem, sve poštujem. Meni nije teško, meni je lepo. A koliko vama znači, koliko vam znači bašta? Pa znači mi život. A šta bi radio? Odem kući. Unemam se, deca. Evo žena da kaže.
sedim u hotelju, ustanem, dođe se nazad, dođe popije, još se, kad je bilo oko na 3 mjeseca, to nas jedino zbrižilo. Nikad nisam bio kući toliko sa ženom. Nije mi loše bilo, majke mi. Navihne se i na to i sve, ali čim sam pobjegao vamo ovdje, lepo. Nalazimo se na parceli koja je u Slancima, to je selo u blizini Beograda, blizu groblja Lešće. Ovo je povrtarski kraj, ovdje uglavnom ljudi gaje papriku, paradajz i sve te povrtarske kulture koje mi posle kupujemo na našim pijacama, znači ovi ljudi ovdje nas hrane. I tu je nastala i ova baštinska zajednica sa idejom da formalizujemo ceo taj koncept i sa prijateljima i saradnicima smo to napravili 2013. Grupa nas je zapravo malo niže bila prva parcela na kojoj smo to napravili, onda smo se preselili ovdje, morali smo da račistimo parcelu jer je bila zapuštena nekih 40 godina. Parcela je zapravo bila zaveštena lokalnoj školi koja nije koristila. Porodica Ribuškić je jedna stara porodica Slanaca koja se tradicionalno bavi povrtarstvom i voćarstvom i oni nije im bila potrebna ova parcela, tako da smo se ono lako s njima dogovorili da je daju nama na korišćenje i ona se eto i dan danas koristi ovako. Jedne godine manje ili više uspešno, ima manje ili više ljudi koji je obrađuju. Sad u proleće naravno je entuzijazam veći nego za vreme godišnjih odmora, ali ovde uvek ima neko ko hoće nešto da radi i da održava, tako da ta ideja živi, pa vidjet ćemo dok će ljude držati entuzijazam da gaje ovde neke stvari. Bilo bi naravno bolje da je ovo možda parcela ravna, da ima malo bolji pristup vodi, ali eto, ako neko želi nešto da radi i da sadi, uvek će da nađe način. Pa to je miks različitih ljudi, uglavnom su mlađi ljudi, porodični ljudi koji ne znaju mnogo o gajanju biljaka, hoće to da nauče, da se isprobaju na maloj parceli, pa onda da vide da li su za veće zemljoradničke poduhvate. Imali smo ovdje slučajeva, znači, da su se ljudi razočarali sami u sebi jer nisu mogli da obrađuju 50 metara kvadratnih, ali to je sasvim ok, bolje da propadnete na 50 metara nego na 50 hektara i da se bavite nekim drugim aktivnostima u prirodi, a opet neki koji su prošli kroz baštalište, posle su uzeli neke svoje veće parcele i imaju sad neka mala imanja gde razvijaju te svoje veštine, tako da je ovo, ajde kažemo, neka možda, neko obdanište za sve ljude koji žele možda se bave poljoprivredom, pa onda posle da vide da li mogu da odu neki korak više od toga. Ovo je kantarion, on je jako korisna biljka u narodnoj medicini. Od njega može da se kuva čaj kada se osuši, a ja ću ga za jedno 24 sata staviti u ulje i napravit ću kantarionovo ulje za ubode, rane i tako neke. U maslinovo ulje? Može u maslinovo, može u suncokretovo, organsko, hladno ceđeno. I koliko dugo stoji? Mjesec, dva dana i onda ga vadiš? I da, onda se izvadi i koristi se to ulje. Ono, ako je dobro napravljeno, dobije onako crvenkastu boju. Ja sam za baštalište čuo od kolege pre, na primjer, 4 godine. Prijavio se tamo gde on meni rekao da se prijavim i zvali su me prošle godine. Tako da je red čekanja prilično dug. A to je neka želja da izađemo iz kancelarija firme, ono, betona i uđemo u nešto ovako lepo. A nikad jesi imao pre dodira sa to? Mi imamo neku veliku terasu gde smo onako malo i manijakalno sadili saksije i probali paradajz i ne znam luk i tako nešto i onda je vreme valjda da se ide dalje. Danas sam ono spašavao brod koji tone zato što smo u nekom haosu, 2 mjeseca nismo bili tu. I iskreno da kažem, nije tako loše kako sam očekivao. Znači, korova, ovaj paradajz ovdje izrasto sam, to mi nisu uopšte ni sadili. To su možda ptice nanele, ne znam, onaj luk tamo u životu nisam vidio onoliko procveta, lepo luk, što ga vjerojatno ranije uglavnom uberemo. I ono, spašavamo, znači čistim korov, gledam gdje je ostalo prostora, malo se zasadi. I o čemu razmišljaš dok to radiš? Pa nije o čemu, možda je to poenta. Možda je baš to poenta, dobro pitanje. Sa devojkom tu radim, mislim, sam. Ona ima dosta više iskustva od mene, pošto sam ja sa asfalta, bukvalno. Ona je došla u grad iz sela. I onda je ona odrasla, pored babe koja je sve to znala i nekako je u ruci. Ono, zna kako se, ne znam, sadi krompir, zagrći krompir, te neke stvari za koje ja nisam u životu čuo. Ali meni je to bilo nekako, to je to. Znači, kao konačno neko parče zemlje, blizu. A koliko zemlje? Evo, ovako 3 leje ove.
Mislim, sada to, pošto ovo niko ne obrađuje, mi smo krenuli to malo da obrađujemo, da nas zaraste skroz u korov. Vidiš sad tamo počupano, ej, onda kreće haos. To treba... Ima sad tu problema. Organizujemo se, pa dođe neko sa motokultivatorom i obradi to, ali to treba svi da se organizujemo, jer se ne isplati čovjeku da dolazi. I tako malo, ono, sve ljudima. Koliko si ima ovde u zajednici, u Baštalištu? Koliko ima ljudi? Zvanično možda 16, aktivno možda 8-9. Što je potencijalni problem, da. A što ovi nisu aktivni, isto ko što i vi niste dva mjeseca, ne stižu od posla, od ludila i sve? Ba, verovatno. E, znaš šta ima još? Prošle godine je bila korona, one mere, svi su sedeli kućama. I onda smo mi ovde bukvalno do 6 i u 6 bežali kući. I svi su bili u Beogradu, niko nigdje putovao i onda je ovo baš onako bilo, bio spas. Sad su svi pobegli iz zemlje koje mogu, ono, more, ne znam gde su stigli. Sadimo ono što volim da jedemo, u principu. Znači, paradajz je, ono, glavni hit. U suštini, ovaj paradajz ovde je meni ukusniji od, ono, šteta što sad nema ništa zrelo. Možda je dobro da dođete, ono, na jesen i to da se proba taj paradajz. A jel ga tretirate? S čim ga tretirate? Ovo je organska proizvodnja, mi učimo tek što je organska proizvodnja, tako da manje više ničim ne tretiramo, nego ono, skidamo bube rukama. Ovaj, može onaj plavi kamen može, to je u stvari neki bakar sulfit, sulfat, nešto, to je dozvoljeno u organskoj i to je to. A da možda nam objasniš kako je to on ukusniji, šta je tu toliko drugačije, miris. Je to podsjeća na detinjstvo ili šta? Pa ne podsjeća me na detinjstvo, podsjeća me na ukusan paradajz, šalim se, to svi kažu podsjeća me na detinjstvo, pa miris, kao prvo miris i slabak je. I mesnat je nekako, nije ono, nekako ovi, baš sam jučeo iz radnje, bude nekako brašnjav, nekako čudan. Ovo je baš onako mesnat pravi paradajz. Meni prija da ovde napravim kafu, znači skopam rupu, malo drveta, zapalim vatricu i tu stavim džezu. To mi je nekako ono, ovo, ali bude i roštilj.